Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u novo izdanje emisije U fokusu. Ovo će biti na neki način jedno specijalno izdanje jer ćemo večeras govoriti o talentovanim i mladim učenicima iz Kragujevca koji na nacionalnim prestižnim takmičenjima osvajaju zaista zapažene nagrade i postižu zapravo zapažene rezultate. Tim povodom u studiju televizije Kragujevac večeras, Svetlana Rajčić-Perić, profesorka Prve Kragujevačke gimnazije. Dobroveče. Dobroveče. Tamara Tubić, učenica Prve Kragujevačke gimnazije. Dobroveče. Dobroveče. I Milena Vujičić, takođe učenica Prve Kragujevačke gimnazije. Dobroveče i dobrodošle. Bolje vas našli. Na samom početku, vas dve ste nedavno učestvovale na jednom takmičenju koje se zove Književna olimpijada. Hoćete li da nas informišete o tome o kakvom je takmičenju reč i kako ono zapravo izgleda? Ove godine Književna olimpijada održana 14. maja, dakle skoro, i mi smo dotle stigli prešavši opštinski okružni nivo takmičenja. To je takmičenje dakle, na kojem treba da se raspozna, odnosno da se vidi ko i koliko i šta zna i koliko ume da govori o književnosti, koliko je razume i tako dalje. Koliko ste puta vi učestvovali na tom takmičenju? Pa, učestvovali smo i prošle godine na ovom takmičenju. Isto smo imali zapažene rezultate. Tako da je ovo, da, druga godina koliko mi učestvujemo na ovom takmičenju. Milena, kakva je konkurencija? Kako zapravo ti vidiš to takmičenje? Koliko je takmičara ove godine bilo? Okvirno makar. I kako je tebi to sve izgledalo? Pa, ove godine konkurencija je bila zaista velika. Učestvovalo oko 500 đaka, čak i više. I bila je velika konkurencija, učestvovali su čak đaci iz filološke gimnazije koji se posebno bave ovim predmetom, ali i pored toga mi smo nekako uspeli da se izborimo za mesto i da dokažemo da i Prva Kragujevačka gimnazija ima tako kvalitetne đake kao i drugi gimnazije iz Srbije. Ali nisu samo gimnazije učestvovale, već su i ostale srednje škole širom Srbije. Nismo pomenuli, vas dve ste osvojile koje mesto? Ja sam osvojila prvo mesto, a Milena je osvojila drugo mesto. Vi ste radili sa njima, na neki način vi ste i zaslužni za njihov uspeh. Kako su tekle pripreme? To ste lepo rekli, na neki način sam zaslužna. Ja mislim da je najveća zasluga u eventualnoj motivaciji da oni samo pokažu koliko mogu, a mogu zaista mnogo. To je jedan od načina, jedan direktan rad sa učenicima koji počinje na času, ali to je samo možda jedan način da se otvori drugačiji pogled na literaturu koji je sa neke strane produžetak one njihove dečije mašte, a sa druge strane upliv u ozbiljno bavljanje literaturom, u književno-naučnu terminologiju i da im se pruži mogućnost da oni osete da dovoljno znaju. Kada to osete, oni zaista rade bez ikakve dalje motivacije. Ja uobičajavam jedan način koji danas u nekakvoj metodici nastave se naziva i vršnjačka edukacija. Tako da stariji učenici koji su pohodili Sremske Karlovce i Karlovačku gimnaziju ranijih godina, oni njih upućuju dalje i istovremeno spremaju se za svoj budući poziv, za predavače, za učionicu, zašto je potrebno zaista dosta prakse, a zašto naš edukativni sistem celokupan ih baš ne priprema možda dovoljno. Tako da ta vršnjačka edukacija mislim da je zaista nešto što je njima jako korisno. Njih dve su takođe ove godine uvele u jedan način rada i učenike prvog razreda, pošto ovde su sa nama njih dve, ali ja moram da kažem da je još četvoro učenika iz naše škole takođe ostvarilo plasman među tri mesta sada na književnoj olimpijadi za vikend. Tako da su, eto, oni svoje prošlogodišnje iskustvo preneli na njih. Svoje iskustvo oko načina izrade testova, pošto su specifični zadaci, onda oni gledaju svake godine kakvi su, tako da mislim da je velika njihova zasluga za sve ovo. Pomenuli ste malo čas da je više od 500 učenika bilo na ovogodišnjem takmičenju. Kakva je to konkurencija? Kakvi su ostali takmičari?
Vi ste već druge godine za redom učestvujete zapravo na ovom takmičenju. Možete sigurno iz iskustva da nam kažete kakva je konkurencija. Pa sve su to dosta jaki učenici, samim tim što su oni stigli do republičkog nivoa takmičenja i svi su se, verujem, dosta spremali za to takmičenje, vežbali, čitali, da, naravno, i tako dalje. Međutim, radom svojim mi možemo da kažemo da možemo da stanemo naspram bilo kakve konkurencije, tako da to i nije toliko bitno. Kako izgledaju, Milena, pripreme za jedno takmičenje? I koliko zapravo one traje? Koliko je treba potrebno raditi? Pa ovako, prvi nivo takmičenja je opštinski nivo i pripreme za njega kreću još od decembra ili januara i sve, traju sve do juna, odnosno do maja, kada je i republički nivo takmičenja. Najviše smo se spremali za republički, što je i očekivano. I spremali smo se nekako posebno individualno, ali i nekako smo nekada i organizovale časove kako smo se mi iz odeljenja koji i ovih drugih razreda koji idu na takmičenje spremali, zato što uvijek je tako nekako lakše da se spremamo grupama i da razmenimo naše znanje. Da li je na takmičenjima gradivo iz redovnog školskog programa, da tako kažemo, ili je ono nešto prošireno? Pa nešto je prošireno, pogotovo ove godine mnogo su, nivo za takmičenje je mnogo išao pre nego što radimo mi u školi, tako da smo morali neka dela da pročitamo i pre, a neka dela su uopšte i ne rade u školi. Ono što vas kao prosvetnog radnika moram da pitam, danas je situacija u prosveti takva kakva jeste i neretko se dešava da prosvetni radnici nisu motivisani da rade sa učenicima. Odakle vi crpite energiju za to? Ja od njih. Zato što slobodno mogu da kažem da mi imamo privilegiju, naročito u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji, da imamo ovakve đake, jer oni su prvo sami motivisani i žele da rade, žele da napreduju. Imaju na neki način, da li mogu da kažem, ispravno postavljenu ambiciju ili nekakav sistem vrednosti gde je još uvek legitimno znanje. Tako da nadam se da se i oni trude da kroz svoj život koračaju tako što će prvo nešto naučiti, pa onda zahtevati možda neko mesto za sebe ili tako. Ali imamo zaista vredne, radne, talentovane učenike. Treba samo iz njih izvući ono što nam oni pokazuju sami, ali koliko jesu vredni i talentovani. I pitanje je, ali oni se sami odrede od predmeta do predmeta. Mi sada imamo i 7. i 8. razred u gimnaziji. Oni već polako, znači, se određuju kroz, već tako na početku, koji je to predmet koji baš njih interesuje. Tako da nama se dešava, recimo, da i u matematičkim odeljenjima ima onih koji su zainteresovani za društvene nauke, dok sa druge strane u društvenim odeljenjima imamo pojačanu tendenciju prema prirodnim naukama, veće je interesovanje i ako pogledamo sada koliko njih sa društvenog smera upisuje prirodne fakultete. Tako da oni se veoma rano opredeljuju, ali čime će se negde baviti, takvo je vreme došlo danas i pokažu nam šta zapravo njih interesuje. A i zaista od njih samih crpimo tu energiju. I nikada prosvetni radnici, mislim da nisu radili zbog nečeg drugog, ni sa ovako talentovanom decom, ni sa ostalim. Kažete, potrebno je iz mladih izvući, naravno prepoznati šta je to što im leži i izvući iz njih ono najbolje. U javnosti se stiče utisak da prosvetni radnici vrlo često služe da hvataju, uslovno rečeno hvataju, učenike u neznanju. Vi sa druge strane radite nešto sasvim drugačije. Vi ih stimulišete na nešto dobro, da napreduju i da rade. Tako je. Znate kako, to je situacija iz svakodnevice. One koje doživeo neki neuspeh probaće da se opravda.
Tako da svi smo mi imali i neuspehe u životu, tako da jednostavnije je možda na takav način objasniti vlastite padove. Ali ja verujem čvrsto da mnogi radnici u prosveti upravo ne traže ni greške kod učenika, nego da ih podstiču da baš iskažu to što mogu. E sad, razlozi nezadovoljstva mislim da nisu naša tema i mislim da nisu samo vezani za prosvetu, ali kada imate pred sobom mlade ljude koji žele da se bave naukom, onda je sve mnogo lakše. I kada nemate neke druge ili socijalne probleme ili mnogo je problema u našem društvu ili kada su oni bar u manjoj meri prisutni u učionici, onda se svoj fokus stavite na nauku i na rad sa njima i onda je sve mnogo lakše. Kako ste vas dve u svoj fokus stavile nauku, kako ste zapravo u svoj fokus stavile znanje? Šta je to što vas motiviše? Znamo da se danas mladima nude raznorazne mogućnosti i da zaista su velike šanse za raznorazne stvari. Kako ste se vi opredelile da učenje nauka bude vaš prioritet? Kao što je profesorka maločas rekla, ako bismo stavili svoj cilj da zauzmemo neko mesto ispred želje za naukom, onda to ne bi bilo realno i bilo bi pogrešno i bilo bi pogrešno postavljeno. Tako da samim realnim sagledavanjem stvari i odnosno razumevanjem onoga što to može da učini, odnosno što predstavlja za nas, shvatili smo da treba da se pođe za naukom i da to treba se stavi ispred nekog svog ličnog cilja za nekim mestom ili postizanjem nekog visokog odabira. Milena, kakav je osjećaj kada na nekom takmičenju osvojite neko priznanje, nagradu, prvo mesto, šta god? Pa, osjećaj je zaista divan, jer kad shvatite da niste prosječan đak koji ide u školu, već da ostvarujete neke prestižne rezultate na takmičenjima ili u okviru nečega drugog, zaista u nekim trenucima budete ponosni na sebe, a i lepi osjećaj kad znate da ljude koji veruju u vas ne izneverite. Je li to na neki način možda podstrek za dalje rad ili to je potvrda onoga što ste radile do sada? Pa da, i kao potvrda i kao podstrek za dalje. Jedna lepa motivacija za sve učenike. Ja bih voljela da ispričate situaciju kako smo bili ispraćeni u petak. Da. Hoćemo da čujemo? Hoćemo. Trebalo je da u petak, dan pre takmičenja, krenemo u Sremske Karlovce i autobus, odnosno minibus, bio je parkiran ispred gimnazije na trgu. Časovi u našoj smeni bili su u toku. Kada je zvonilo za kraj časa, celo naše odeljenje, drugo pet, je izašlo da nas isprati i onda su nam mahali dok smo mi ulazili u autobus i kada smo kretali i to je bilo zaista lepo. A vi ste na kraju njima napisali, a oni su napisale pesmu. Da. E, pa eto, vi ste im uzvratile istom merom, jel' tako? Da. Vas kao prosvetnog radnika moram da pitam, kakav je stav roditelja? Koliko je njihova uloga bitna u vaspitanju i obrazovanju? Ja tu mogu da vam kažem samo lično mišljenje kao roditelj pre svega. Mislim da je veoma važno što ističu i pedagozi da se dete od najmanjih, od najranijeg doba svog druži sa knjigom, da se druži sa nekakvim hajde, igrama, jel tako, da bude podsticano, da razvije sistem vrednosti koji ide u pravcu nekakvog sticanja svog položaja ili bilo čega vlastitim umećima i znanjem. I zaista je velika uloga roditelja. Nije važno ni koji je nivo obrazovanja roditelja, niti da li su oni na nekim pozicijama, tako važno je samo koliko imaju nekakav zajednički dijalog sa svojom decom i koliko i oni podržavaju taj isti sistem vrednosti. Naravno, sa nama sarađuju, mislim, zaista veliki broj roditelja sarađuje sa nama. Ako sam vas dobro razumela, znači da je najbitnije pronaći adekvatan podsticaj. Da li ste se možda susretali sa nekim vrstama nedovoljnog stimulisanja u slučaju kada zaista dete poseduje određeni potencijal?
Mislite da ih roditelji sprečavaju u daljem napretku ili... Ne možda baš da ih tako rigorozno sprečavaju, ali da ih ne podstiču dovoljno. A imaju potencijala za više. Srećom, ja nisam. Ja nisam. Dobro. Imate li vremena za privatne obaveze? Kako napraviti balans između onoga... Moram da pitam, koliko dnevno učite? Pa, zavisi. Od prilike. Ali bez otprilike 5 sati to ne bi bilo ono što treba da bude, to ne bi bilo dovoljno. Ima li vremena za ostale stvari? Naravno da ima, uz odgovarajuću organizaciju i uz sagledavanje svojih mogućnosti i obaveza i želja. Sve može da se postigne i da se i sve može da se učini onako kako bismo mi želeli da bude. Šta je to što recimo konkretno vi volite? Pored učenja, naravno, kao i svi, volim da sa svojim društvom vršnjacima izlazim, da se družimo, da razgovaramo, pričamo i tako dalje. Milena, ti? Pa ja, pored školskih obaveza i tog druženja, već 2,5 godine idem na glumu u okviru Centra za negovanje tradicionalne kulture Abrašića. To je ono čemu posvećaš pažnje, ali da? Da li su uspesi učenika na takmičenjima uspesi retkih pojedinaca koji nešto žele da rade, ili je to nešto zapravo na što nas stimuliše obrazovni sistem? Ja mislim da nas obrazovni sistem sve manje stimuliše na to. I svi znamo za neke drastične odluke nekih ljudi koji bi trebalo da odlučuju o našem obrazovnom sistemu. Konkretno, da se, recimo, takmičenja više ne vrednuju prilikom upisivanja višeg nivoa obrazovanja, da li u srednje škole kada se upisuju ili na fakultete. Mi smo sada imali konkretnu situaciju da su sa ovog nivoa takmičenja ljudi sa Filološkog fakulteta u Beogradu i dalje rešili da priznaju nivo republičkog takmičenja sa književnosti, ali to je bila njihova interna odluka, zato što je preporuka ministarstva da se takmičenja više ne vrednuju specijalnim poenima ili oslobađanjem nekog dela prijemnog ispita. Tako da to sada ostaje na nivou nekakve odluke, interne odluke pojedinačno svakog fakulteta. I mislim da biste se složili sa mnom da to nije baš motivacija za učenike koji zaista ne samo da vole da se takmiče, nego im je znanje pre svega. Za sada ostajemo na tome. Da li će se to promeniti, to ćemo videti, ali deca ne odustaju. I mislim da bi trebalo njih poslušati, pre svega, znači da se pogleda u praksi kako to izgleda, da se oni ne takmiče samo zbog njihovog vlastitog interesa i ambicije, a da to stvarno treba da im bude dalje podstrek za rad. Pomenuli ste da ste druga godina i imate još dosta do fakulteta. Da li možda u ovom trenutku, imajući u vidu sklonosti koje imate, razmišljate šta bi to moglo da bude? Da, svakako u mom slučaju, bar to bi bila književnost. Samo što i dalje smo daleko od fakulteta, tako da nisam baš sigurna koji smer bi to bio, ali znam da će to biti književnost i verujem u to. Milena, ti? Pa, što se tiče mene, svakako postoji opcija i velike su šanse da ću da upišem književnost, ali pored toga postoji mogućnost i ta gluma, to jest akademija. Na samom kraju, kada govorimo ne samo o obrazovanju, uopšte kada govorimo o svim sferama našeg društva, kad kažemo ko bi trebalo nešto da uradi, svi bismo trebali nešto da uradimo, ko nije, nismo svi mi. Govorili smo o obrazovnom sistemu, šta može da uradi društvo, šta možemo mi kao pojedinci da mladi, talentovani ljudi imaju makar bolje uslove. Mi kao pojedinci možemo da nastavimo ovako kako radimo, da se to ne svodi samo na lični entuzijazam. Imamo i podršku što uprave naše škole, koja je često organizator velikih, zaista najviših nivoa takmičenja. Deca su stimulisana, možda to i nije najbolja stimulacija, ali oni su često stimulisani i novčano. Fond Dositeja nagrađuje učenike koji su na republičkim takmičenjima osvojili
nagrade i to je zaista jedan dobar primer. Učenici su za prošlogodišnje takmičenja dobili prošle godine nagrade za tehničku opremu, ne znam u kojoj visini iznosa, ali su i na taj način nagrađeni. I za sada to se svodi na nekakav lični rad, ali svaka škola iznalazi svoj način kako da podstakne i profesore i đake da što više rade. I gde su kragujevački srednjoškolci u negde po vašem mišljenju odnosno na ostale srednjoškolce u Srbiji? Kakav je kvalitet obrazovanja koji učenici dobijaju ovde kod nas u Kragujevcu? Verujem da idete sa učenicima da prisustvujete takmičenjima ili makar na osnovu rezultata iskustva iz prethodnih godina. Kragujevački đaci su zaista na visokom nivou. Ovo takmičenje Književna olimpijada obuhvata sve srednje škole u Srbiji. I kada vi na kraju čujete, kada su proglašenja, onda čujete sve škole koje su nagrađene, odnosno sve učenike, i vidimo koliko puta se je zastupljeno ime kragujevačkih škola, tako da zaista možemo da budemo zadovoljni. Što se tiče naše cele države, možemo da budemo zadovoljni. I ja bih samo rekla da to nije slučaj samo sa takmičenjem iz književnosti, sa takmičenjem iz srpskog jezika. Mi za dve nedelje imamo takmičenje srpskog jezika u Tršiću. To je naročito slučaj sa matematikom, fizikom, hemijom, biologijom, geografijom, tako da su na svim predmetima oni izrazito uspešni. Mi ćemo ovde napraviti kratku pauzu, pa se vraćamo u studio. Moja Šumadija, hronika regiona, petkom popodne na programu televizije Kragujevac. O aktuelnim zbivanjima u opštinama Šumadijskog okruga govore predstavnici lokalnih samouprava, privrede i stanovnici Lapova, Batočnje, Topole, Knića, Rekovci i Rače. Izveštaji sa terena i zanimljive reportaže o otkucajima srca Srbije samo na televiziji Kragujevac. Moja Šumadija svakog petka od 17 sati. Život u boji. Na programu televizije Kragujevac, petkom od 20 časova, magazin o najvažnijim životnim sitnicama, sve bez čega ne možemo u 21. veku, autorka Slađana Obradović. Emisija Megafon Music u novom terminu, petkom u 23 časa i 30 minuta, repriza subotom u 10. Kragujevac. Radio Kragujevac. 94,7 MHz. Redovno, svake subote. Ni na jednom drugom kanalu, samo na televiziji Kragujevac. Obično redovno počinje od 14.15. Najgledani i jedini shopping TV magazin na ovim prostorima. Shopping avantura. Shopping avantura. Šta je aktuelno u oblasti agrara? Gledajte u emisiji za poljoprivrednike Agrodnevnik, koja je na programu televizije Kragujevac svake nedelje u 13 časova. Koliko novi reciklažni kompleks kompanije Miteko može da doprinese sanaciji opasnog istorijskog otpada i koji su planovi nadležnog ministarstva kada je reč o upravljanju otpadom, saznate u emisiji Stakleno zvono koje je na programu televizije Kragujevac u nedelju od 20 časova, a repriza u ponedeljak od 13. Predstave, koncerti,
izložbe, književne večeri, filmovi. Sve aktuelnosti sa kulturne scene grada na televiziji Kragujevac u emisiji Kultura nedeljom od 22:30. I evo nastavljamo razgovor, gledate u Fokusu, u međuvremenu imamo nove goste u studiju televizije Kragujevac, to su Anđela Bogdanović, učenica Prve Kragujevačke gimnazije, dobroveče. Dunja Prokić, takođe učenica, dobroveče. I Nikola Mandić, učenik Prve Kragujevačke gimnazije, dobroveče, dobrodošli. Anđela, hoćemo da krenemo od tebe. Ti takođe pohađaš Prvu Kragujevačku gimnaziju i iza sebe imaš brojna priznanja i brojna učešća na takmičenjima. Šta je to što je sfera tvog interesovanja? Prvenstveno matematika. Ove godine imam lep plasman na takmičenju iz matematike. Posle tri nivoa, opštinskog, okružnog, republičkog, prošla sam i na Srpsku matematičku olimpijadu. Posle prve nagrade na republičkom takmičenju iz matematike, na Srpskoj matematičkoj olimpijadi osvojila sam pohvalu u konkurenciji svih učenika od prve do četvrte godine. Anđela i Dunja, i ti si učestvovala na ovom istom takmičenju, ili tako? Jeste, na državnom takmičenju matematike. Ja sam takođe u konkurenciji ovih svih specijalizovanih odeljenja. U Srbiji osvojila sam treću nagradu i prvo sam zadovoljna tim uspehom, pošto to mi je do sada najveći uspeh iz matematike. Takođe, pored matematike, bila sam iz fizike na državnom takmičenju i bila sam u takmičenjima iz srpskog jezika, ali eto, matematika mi je od svega toga najomiljenija i drago mi što sam iz tog predmeta ostvarila najveći uspeh. Koliko ti je teško matematika, fizika, srpski jezik, književnost? Matematika i fizika imaju sličnosti, ali srpski jezik je nešto drugačije. Koliko ti je teško da se uskladiš i da sve pratiš? Pa nije teško, zato što ja to zaista volim. I zanimljivo mi je da vam pravim tako kontrast između tih predmeta, tako da volim. Ništa mi to teško ne pada. Anđela i Dunja su učenice prvog razreda. Nikola, ti si učenik četvrtog razreda. Kakvi su tvoji rezultati u ovoj godini? Ove godine sam najveći uspeh postigao iz programiranja, a bio sam i na takmičenjima iz matematike i fizike. Tamo sam dogurao do državnog, na programiranju do Srpske olimpijade i osvojao sam nagradu na državnom iz programiranja i na Srpskoj olimpijadi. To i u ovoj četvrtoj godini, prethodnih godina, treća, druga i u nas. Pa, prethodnih godina sam iz matematike i fizike isto bolje prolazio nego ove godine, a na programiranju sam također neke nagrade osvojio na državnom takmičenju. Kako se pripremate za takmičenje? Koliko je vremena potrebno da se pripremite? Da li se pripremate, da li zapravo kontinuirano radite ili je nešto intenzitet vežbanja pojačan u oči takmičenja? Pa počeli smo pripreme još na početku godine. Naš rad nas je doveo do takvog rezultata, ali i rad sa profesorima, mnogobrojne dodatne nastave i pored dodatnih mi smo imali jedan način preko interneta gde smo sa profesorima razmenjivali zadatke i rešenja zajedno sa našim društvom iz odeljenja. I onda to mnogo pomaže jer ipak tako svi sumiramo neka svoja znanja i tako se najbrže dođe do rešenja i najbolje se pouči. Dunja, koliko ti učiš? Tri predmeta? Pa, dobro, uspevam to sve da uskladim, ali takođe, vrlo je bitno da se kontinuirano radi, od samog starta, od samog početka godine, da bi mogla se dođe do nekog većeg rezultata, jer nije moguće uraditi sve dve nedelje pre takmičenje. Mi smo eto sa dodatnima krenuli već od septembra meseca, od same školske godine. Imali smo i to sve preko interneta sa našim profesorima. Smo razmenjivali zadatke, tako da sve smo imali i uspeli smo da ostvarimo taj uspeh koji smo ostvarili. Nikola, matematika, fizika i programiranje, to su zadaci, pretpostavljam, uglavnom koliko se vežba. Teorije verovatno ima malo manje. Može da se i manje malo vežba, sad od toga naravno zavisi rezultat, ali verovatno se najviše vežba u tim prvim godinama, prvi razred, drugi, posle se možda manje malo, ali tako stiče se jedno iskustvo, ali naravno bez vežbe nema nikakvih rezultata.
A koliko je, recimo, za ove predmete matematika, fizika, programiranje, koliko je bitan i ta neka sklonost ka programiranju? Koliko je to, može li baš sve to da se nauči? Pa ne može, naravno, to morate da volite to, da kažem, ne može na silu da se radi. Anđela, šta je najbitnije za uspeh na nekom takmičenju po tebi? Pa prvenstveno rad, podrška svih ljudi oko sebe, ali da bi došli do nekog uspeha na takmičenju, potrebno je i da se u tom trenutku slože neke kockice i da bude malo sreće. Jer ipak konkurencija na svakom takmičenju je velika i na svakom takmičenju se od mnogo dece koja dođu da se takmiče izabere nekoliko najboljih. Dunja, konkurencija je velika. Gde su naši đaci? Gde sebe, recimo, vidiš u odnosu na ostale takmičare? Pa eto, ove godine sam vrlo srećna što sam pokazala da mogu sebe da svrstam u taj matematički vrh. Mi se takmičimo sa svim specijalizovanim odeljenjima iz cijele Srbije, iz Beograda, Niša, Novog Sada. I oni dosta rade, to su sve vrhunski matematičari. I vrlo sam srećna što sam uspela da uđem u taj vrh i da osvojim neku nagradu. Jer zaista, lepo je vidjeti svoje ime među svim tim imenima vrlo dobrih matematičara koji su se već pokazali do sada da su dobri. Nikola, verujem da je dobar osjećaj kada saznate da postignete neki zapaženi rezultat na takmičenju. Pa da, to je jedna lična satisfakcija. Najviše smo srećni eto, zbog toga što postoji dokaz da naš rad se isplati na tim takmičenjima i te brojne nagrade su nam uglavnom pokazatelj da ne radimo to bez nekog razloga, već da ima nagrade od toga što se radi. Uglavnom, ti predmeti koji se i vežbaju, ali eto, moram malo i da se ima žica, da se to da kažem. Nakon zapaženih rezultata, da li su očekivanja veća? Prvo lično, a onda i okruženje. Pa, posle naših rezultata mi verujemo da možemo i do godine i sledećih godina da postižemo takve rezultate i nadamo se još boljim rezultatima, mada svaki rezultat je u suštini dobar. Lepo je kada se pojavimo među tolikom decom i onda osvojimo neki takav rezultat, neku takvu nagradu. Tako da svaki sledeći uspeh je uspeh za sebe. I nadamo se što boljim uspesima i u narednim godinama. Anđela kaže da su očekivanja veće, da se očekuju rezultati iz godine u godinu. Šta je to što, recimo, Dunja, tebe motiviše? Pa, motiviše me prvenstveno da ja vrlo sam srećna kada, dakle, osvojim neku nagradu iz matematike, jer ja zaista volim matematiku, zanimljivo mi je da rešavam te zadatke i vrlo je matematika sama po sebi nauka je vrlo neizvesna, treba imati uvijek neku ideju, nešto, tako da lepo je vežbati za ta takmičenja, sticati nova znanja, zanimljive su ideje koje svaki put naučim neku novu ideju, neku novu stvar radeći te zadatke, tako da je sama priprema za takmičenje vrlo zanimljiva i naravno kasnije ne samo za takmičenje neće mi služiti, nego služiće mi i uopšte i dalje, pošto svakako planiram nešto vezano za matematiku kasnije, tako da ovo sve ima, sve to radimo zapravo zbog budućnosti neko tako dalje. A takmičenje je samo još jedan korak da mi to pokažemo koliko smo radili do sada. Anđela, kaže potrebno je da se na takmičenju kockice slože, koliko su takmičenja odraz znanja, ima li tu sreći, da li takmičenja na pravi način predstavljaju odraz nečijeg znanja? Da li zapravo takmičari, odnosno svi srednjoškolci na takmičenjima pokažu svoje znanje? Pa, nije uvek istina da je takmičenje najbolji pokazatelj nekog znanja, ali u većem delu slučajeva to je tačno. Dakle, takmičenje je otprilike neki presek znanja koje se uglavnom u školi stiče i koje se kod kuće, da kažem, nekim dodatnim interesovanjem može steći i ali naravno može da, ako neko ima sreće, da uradi bolje nego što je to u stvari njegov nivo ili da uradi gore ako
na primjer, mu taj dan nije do takmičenja. Najbitnije je da se na samom takmičenju bude pribran i da se do kraja istera. Vas dve ste tek prva godina, odnosno prvi razred. Suviše rano da vas pitam šta ćete upisati, iako možda na neki način razmišljate već u tom pravcu, zato vas to neću pitati, ali ću vas pitati šta vam je cilj? Pa, cilj je zapravo da završim nešto što je vezano za prirodne nauke, jer to mi ide. Jer ipak takmičenja jeste da su ona pokazatelji znanja, ali ne možemo da dođemo do nikakvog uspeha na takmičenju ako mi nismo zainteresovani za to, a u životu planiram da se bavim onim što me zanima, što volim. Tako da je to upravo... Tunja, šta je to što ti voliš? Šta je tvoj cilj? Pa moj cilj je da sve ovo što zapravo radim, matematiku, fiziku i jezike, da to pokušam to sve da spojim u jednu stvar kojom ću kasnije da se bavim. Cilj mi je da što više u srednjoj školi naučim dosta toga i da na takmičenjima pokažem svoje znanje, takođe da kasnije upotrebim sve to sve na znanje i iskustvo na takmičenjima, pošto samim tim što mi idemo na ta takmičenja, to je ono veliko iskustvo za kasnije izazove, testove, tako da sve će nam to trebati jednog dana. Nikola, ti si učenik završnog razreda, kakvi su planovi? Pa, studirat ću u Beogradu elektrotehnički fakultet, pošto vam nagrade omogućuju prolaz na fakultetu, ne morate da radite prijemni ispit, tako da očekujem da ću to da studiram. Nakon toga, planiraš da ostaneš ovde? Pa, nisam siguran. Imajući u vidu da će verovatno tvoj rad biti vezan za programiranje. Da, verovatno ću ili u Beogradu ili negde na strani, vidjet ćemo. Ima se vremena dok. Što se tiče slobodnog vremena, koliko ga imate i kako ga provodite? Pa ako sve lepo rasporedimo, za sve se ima vremena, tako da imam vremena i za druženje, za čitanje knjiga. Ako sve lepo rasporedimo, imamo vremena za sve. Kako ti, Dunja, provodiš slobodno vreme? Pa volim da se družim sa drugarima, da izlazim napolje, da šetam u prirodi, volim dosta čitam knjige. Ponekad sedim za klavir da odsviram koju melodiju, pošto sam završila muzičku školu i tako uspevam da nađem vremena za sve i vrlo sam srećna od toga što se radim što volim. Nikola, ima li vremena za igrice? O, ima, naravno. Ima se vremena pored takmičenja, mada uglavnom tako takmičenje škola uzima i dosta vremena. Ono što ću vas za kraj večerašnjeg razgovora pitati jeste šta bi bila vaša poruka vršnjacima koji, recimo, sada treba da krenu u srednju školu ili su, recimo, tako kao vi prva godina na početku svog školovanja? Pa da slede samo ono što vole. Jer ako nešto toliko volimo i želimo, verujemo u to, ipak će se to ostvariti i ipak se rad isplati. Učenje se isplati, ili da? Da. Dunja? Pa svako svi treba da rade ono što vole. Dobro, ono što manje vole, opet i to treba neko da ispoštuju, ali opet svako ko radi znanje će se jednom prilikom isplatiti, sad da li je to na takmičenju ili kasnije, sve će to se vidjeti, tako da samo rad. Nikola, šta ti misliš? Pa ja kažem da se takmičenja, uglavnom treba da idu na takmičenje zbog toga što će im to doneti neka nova znanja koja će kasnije moći na realan način da upotrebe u životu, pored tih brojnih priznanja koje dobiju, tako da idete na takmičenje zbog sebe, a ne zbog ocene, da kažem. Mogu isto da vas pitam, šta je to po vašem mišljenju što bi moglo da bude kroz evo, vaše školovanje? Vas dve ste doduše tek prva godina, ali šta je to po vama što bi moglo biti bolje? Postoji li nešto na čemu bi moglo da se radi? U obrazovnom sistemu, u školovanju, u sistemu takmičenja. Da li ste primetile zapravo, primetili nešto što bi moglo popraviti? Razmišljate svo troje ili? Pa ne znam, mislim, tek smo prva, ono, ja sam tek sad prva godina, pa možda sad još nismo ništa videle konkretno što nam smeta i nadamo se da možda nećemo ništa tako da vidimo, ali... Zadovoljni ste, dakle, sve je onako kako bi trebalo da bude. Pa, ništa do sada nije bilo, kažemo, loše. Verovatno treba neke organizacione detalje malo obratiti više pažnju, ali
mislim da takmičenje u Srbiji idu svojim tokom i da će biti bolje narednih godina. Profesori nas podržavaju u tome, tako da je to najbitnije. Profesori, škola, roditelji. Šta vam kaže roditelji? Koliko su vam oni podrška? Pa velika. Velika svima, jel? Da. Hvala vama na večerašnjem razgovoru. I želim vam, naravno, još puno uspeha. Hvala. I vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Ostanite uz naš program. Ovo su, naravno, bili učenici Prve Kragujevačke gimnazije, ali ne smemo zaboraviti da talentovanih mladih đaka ima u svim kragujevačkim školama, u Šumadiji i u čitavoj Srbiji. Ostanite uz naš program. Prijetno večer.